Dobar dan, Dašo. Dobar dan. Uskoro kreće emitovanje druge sezone serije Besa, koju svi željno iščekujemo, a premijerno prikazivanje, jel tako, biće 24. u sredu sledeće nedelje. Tako je. Da li je oduševljenje tu prisutno, uzbuđenje, kakve reakcije očekujete, da nešto ste spomenuli da će ova sezona biti bolja od prethodne, pa eto, da čujemo malo komentara. Pa, neverovatno je, ali istinito da su ljudi sa tolikom strašću posle 3 godine upamtili sve, gotovo sve dramske događaje iz prve sezone. I evo kako smo najavili da će sada serija da krene sa emitovanjem na televiziji Superstar, Telekomove televiziji naravno. Svi su naravno krenuli sa pitanjima kao da je emitovanje bilo juče, ja Prošlo konstant, je jednu a prošlo godinu je više od 2 godine, da. Prošlo je 2 godine, tako da vidim da je publika zaista nestrpljiva, to primećujem i na svom mailu i na Instagram profilu. Vidim da ljudi glavno postavljaju pitanja samo vezana za Besu, a uzbuđenje kod nas iz ekipe naravno da postoji, obzirom da je zaista bilo teško da se napiše, pre svega napiše ta druga sezona koja bi odgovarala standardima koje smo postavili u prvoj sezoni. I nadam se da smo u tome uspeli. Pojedinci u našem timu su gotovo sigurni da smo dobacili, ako ne i prebacili nivo kvaliteta prve sezone, a sad ćemo da vidimo, i to je na kraju krajeva i na publici da proceni. Od koga konkretno je vama kritika važna? Čiju kritiku poštujete i koga ćete osmatrati pored sebe u publici tog 24. kako reaguje? Pa ne znam, ja volim da vidim da moji saradnici, znači pre svega tu mislim na reditelja, scenaristu, producenta i kolege glumce, da mi budemo zadovoljni. Jer ja nekako verujem da ukoliko se meni nešto, ukoliko ja u nešto poverujem, vrlo je verovatno da će i drugi poverovati u to. A prvi, oni koji su sudije našeg rada, su zaista naši partneri. Pre svega tu mislim na Miloša Timotijevića, Armena Barektaraja, Milicu Gojković, Lanu Barić i ostale. Pa, da. Hanu Selimović, naravno, sa kojom imam u ovoj drugoj sezoni zapažene odnose, tako Opa, da. nešto smo doznali. Da. Dosta radite, kako kod nas, tako i u inostranstvu, a opet uspevate i taj neki autorski rediteljski projekat da radite i na njemu, tako, jel se Tako je. radi na njemu, koliko često, kad to možemo da očekujemo i o čemu se radi, znam da je u pitanju priča o vašoj bahi, Da, tako, o mami. tako je. Pa, ja sam nadahnut jednom situacijom koju sam imao sa njom nekoliko meseci pre nego što je otišla, pre nego što se upokojila. Upamtio sam taj jedan događaj kada je ona pokušavala da popravi frižider koji se stalno gasio zato što se termostat u momentu kada se zamrzivač dovoljno rasledi, jednostavno sama mašina se ugasila. I ona je svaki put ustajala i pokušavala da ga popravi, da ga pomazi. Ja sam shvatio u stvari kako koliko je u tom njenom životu, koliko su te male stvari bile značajne. Život jednog zamrzivača, koliko je njoj značio. On je jednostavno bio taj zvuk koji je odavao život. Više nije bilo graje kako smo navikli kad smo mi bili deca. Ali jednostavno ta situacija me nekako nagnala da napišem, to je kratkometražni film. Da nešto par minuta Pa pa te. desetak minuta, 15 minuta, ne znamo koliko će da bude, otprilike 12 minuta bi trebalo da bude. I mi smo evo već 4 nedelje, producentkinja moja Jovana Jovičić i ja, pripremali snimanje i uspešno smo snimili taj film sa Mirom Banjac, za koju smo naročito srećni što je ona to prihvatila u svojoj 92. godini. Ne prihvatila, nego da nas je svojski podržala u toj avanturi. I eto, prošle nedelje u selu Raduša, pored Uba, našli smo jednu lepu lokaciju i tamo smo slikali
taj, po meni, vrlo zanimljiv i uzbudljiv film. Da. Eto, osim Mire Banjac, imali ste prilike da sarađujete sa, ajde da kažemo, glumačkim legendama domaće kinematografije, među njima bio je tu i Đuza. Rekli ste da ste negde krali tajne zanata od njega. Jedan primer ste naveli kada ste dolazili na probe, gde je on bio apsolutno spreman i vi ste ga pitali, pa kako si uspeo da naučiš čitav tekst? On je rekao, ja šetam. Krenem u šetnju, pa naučim. Da li praktikujete to i dalje? To je bila, mi smo igrali u jednoj predstavi u pozorištu Duško Radović. To je bila neka, recimo, 2000. godina. Ja sam bio zbunjen kad sam video čoveka koji je igrao naslovnu ulogu Neodoljivi švaler Selimar, tako se zvala predstava. Đuze je njega naravno igrao i on je došao na prvu čitaću probu sa naučenim tekstom. Mi smo svi gledali naše replike i listali naravno tekst, a on je to sve znao na pamet. I bio sam potpuno zbunjen kako jedan čovek u tim godinama može da ovlada tekstom za tako kratko vreme. Kad sam saznao u stvari da on praktikuje da šeta po Beogradu i da recimo početne scene nauči u kafani Kosmaj, pa nastavi dalje, dođe do srpske kafane, onda druge dve scene nauči, on u stvari učio scene tako što ih je vezivao za prostor gde bi ih čitao. I u stvari u jednoj dugačkoj šetnji koja je verovatno trajala nekoliko sati, ako možda ne i ceo dan, on bi se vratio u kući sa naučnim tekstom. I ja sam počeo to da praktikujem, naravno sad kada snimamo, to se ne radi, to više je vezano za pozorište, ali u par navrata sam zaista ja uspevao da moju memoriju nekako pojačam zahvaljujući baš toj tehnici. Dobro, vaša memorija nije loša kad ste za 3 meseca uspeli da naučite francuski, ili tako? Pa dobro, da, ja sam bio inače prirodno-matematički smer u gimnaziji i imam tako neki matematički mozak, više nego jezički, ali u tehnologiji učenja baš mi je pomogla i matematika. Koliko taj mozak pomaže i u kuvanju? Znam da volite da kuvate i šta pripremate i za koga ovih dana kuvate najčešće? Znaš kako, ja jako volim da kuvam, to je istina, međutim u poslednje vreme, u poslednjih godinu i po dana se to proredilo, jednostavno nemam kad, imam mnogo posla i uglavnom kuvam za moga sina i mene. A najviše volim u stvari da kuvam za prijatelje kada dođe do toga. Dobro, to su uglavnom neki specijaliteti, a ovako sad... Ja kuvam ta tradicionalna jela, ja volim da kuvam, ne znam, volim da kuvam paprikaš, volim da kuvam sladak kupus sa junetinom. To po bakinom receptu, bakinom? Po maminom, više bakinom. To su neki, uglavnom ide tu somborska, da ne kažem bezdanska paprika, bez toga nema tih specijaliteta. Ali u stvari najviše sam voleo da kuvam za Francuze koji uglavnom ne jedu kašikom. Ja kad skuvam nešto kašikom, ja ih obavezno pozovem da ne zaborave i taj pokret, kako se u stvari može i žlicom jesti. Kako se komentari, šta kažeš? Po oduševljenju uglavnom. Hoćete tamo provesti praznik i predstaviti ili u Beogradu ili možda u Americi negde? Ne verujem, ove praznike božićne i slavu ću da provedem u krugu porodice, uglavnom da li Beograd, da li Sombor.